Moje ime je Sonja Stojanović-Gajić. Imala sam zadovoljstvo da sa Astrom pre svega sarađujem u praćenju ovih politika i ono zbog čega sam uživala u radu je što i kada smo pisali najdosadnije tekstove, a moja specijalnost je da ih napišem tako da ih birokrate u EU progutaju i prekopiraju, uvek sam u tekstovima Astre videla ljude, odnosno žene sa kojima su radile, a na odgovoran način. Tako da mi je posebna čast večeras da moderiram ovu diskusiju koja se nadam, pored ovo 4 ljudi koji sede pored mene, ćete učestvovati i vi, jer kao što smo videli u filmu, mnogi od vas su deo Astrine priče, bilo kao članice tima, korisnici ili partneri iz institucija. Tako da molim vas da nas slobodno čak i prekinete u sred tribine, a ako osetite potrebu da podelite svoje iskustvo, neko svoje sećanje, anegdotu, ili ako budete imali pitanje koje želite da postavite. Sa mnom večeras, skroz sa moje leve strane, Tamara Vukasović, jedna od ovih 10 osnivačica Astre i od vodećih ekspertkinja u zemlji za temu trgovine ljudima. Pored nje, jedan od retkih policajaca kojeg ja prvi put srećem, s obzirom koliko se bavim temom reforme policije, Milan Žarković, profesor na Kriminalističko-policijskoj univerzitetu, čovek koji ne samo predaje teme o kojima ću večeras da razgovaramo, već u svom životu ili prethodnim životima ima i iskustvo rada kao policajac, predaje na onim nosećim predmetima za policajce, dakle kriminalistika, ali i jedan od retkih ljudi koji se akademski bavi temom trgovine ljudima i partnera Astre u toj oblasti. Sa moje desne strane, Sanja, sad moram prezime, Kljajić, tako je, dakle, prva direktorka Centra za žrtve trgovine ljudima, sada je u Zavodu za socijalnu zaštitu, ali u kontinuitetu dugo se bavi zaštitom dece, žrtava trgovine i, dakle, može da nam predoči, bar su mi tako drugarice iz Astre rekle, sistemsku priču iz ugla socijale i kako su se gradili ti delovi sistema. Ko Mitra nije upoznao do sada i posle filma, može ovo da bude i deo sesije, sve što ste ikada želeli da pitate Mitra Đuraškovića, dakle jednog od pionira u policiji za temu trgovine ljudima. U filmu je spomenuta Branica Grupković, mislim da je važno da spomenemo i Dušana Zlokasa, prvog koordinatora, uz kog je Mitar istasavao i koji je od dosta dugo ostao da se bavi ovom temom, koliko sam ja shvatila, pre svega iz ugla izgradnje sistema, politika, principa, ali i pomoći nekim od ljudi koje vidim u sali, koji su na terenu operativno postupali. Dakle, to su ljudi koji su večeras sa mnom i pošto je ovo deo proslave 20 godina Astre, bavit ćemo se istorijom, ali bavit ćemo se i sadašnjošću, pa bih ja da vas totalno sravnimo na početku i da se prvo vratimo u 20 godina nazad i da pitam kako je sve počelo, čega se sećate, kako su izgledali vaši prvi kontakti, bilo sa temom, bilo sa Astrom. I naravno prvo ću dati reč Tamari, jer krećemo od Astre pa ćemo proći ceo krug. Svako ima svoj mikrofon, sve covid friendly, tako da slobodno, izvolite. Dobar večer svima, želim da pozdravim sve vas, u publici vidim mnoga meni draga lica koja jako dugo nisam videla, tako da se negde i osjećam kao da sam u neko višegodišnje, 25-30 proslavi mature. Ne znam odakle bih krenula, pa onda je to dobro od početka, ja? Znači, ja sam u onoj grupi žena koja je došla iz SOS telefona i Centra za devojke, čija je koordinatorka danas tu sa nama, jedna fina gospođa koja sedi ovde u 4. redu s moje desne strane, Vera Litričin, jedna od osnivačica onog velikog SOS telefona koji je osnovno ovde na ovom mestu 90. 8. marta. Mi smo sa našim koleginicama iz
Ažina, Asocijacija za žensku inicijativu, nekako činili taj core tim osnivačica. Sve to naravno ne bi moglo da se desi bez ogromne podrške. Čuli ste u filmu Sonja Drljević, za one koje ne znaju, ona je bila osnivačica, koordinatorka Ažina. Nažalost, i ona je jedna od ovih koji više nisu sa nama, tako da nekako verujem da će možda neke reči doći i do nje i da će neki od nas da se sete njenog značaja i njene uloge, neverovatne uloge za ženski pokret. To smo mi. A šta se dešava u društvu? Pominje se 97. 8. 9. 2000. Naše društvo, naša država i region ceo izlazi iz gomile ratova, iz građanskog rata, sa sve onim prisutnim nacionalnim narativima. Imamo posle toga bombardovanje, onda 2000 kreće neki proces demokratizacije, to je nekako politički deo, a onda imamo sve vreme i tu tranziciju, koju ne trebamo nužno da postavimo, mislim, sam izraz je nesrećen, ali ne trebamo da je svedemo samo na promenu vlasničke strukture, nego i čitav promenu nekih društvenih vrednosti, pa imamo, ne znam, od ateizma ka religioznosti, od proklamovog bratstva jedinstva ka, ne znam, nacionalizmu i tako dalje i tako dalje. Paralelno na sve to imamo neku onu ubrzanu globalizaciju koja sad trgovcima omogućava da se umreže, ali omogućava i nama da se umrežimo sa pomenutim koleginicama u svetu. I naravno, kad pričamo o trendovima, naš svet postaje u to vreme, za ove mlađe, mi smo tad već imali e-mailove, 97. 8. ali definitivno taj svet postaje sve manje analogan i postaje digitalno. I to je negde situacija s kojom se mi srećemo, a sve to i dalje prati taj jedan konstantan, de facto neravnopravan položaj žena u našoj zemlji. A da ovo ne bi prešlo u predavanje na fakultetu, zašto ste vas 10 rešili da se bavite trgovinom ljudima? Marija, to mene se čini pominje u filmu, mi na SOS telefonu, konkretno iz Centra za devojke, počinamo da primamo neke prve pozive koji nisu ni nasilje u porodici, nisu ni partnersko nasilje, nisu ni seksualno nasilje i mi stvarno prepoznamo da je to neki novi fenomen gde mi same ne znamo konkretno da ga definišemo, ali vidimo da to jeste određen oblik eksploatacije i fenomenološki prosto da je to jedan nova forma nasilja nad ženama. Za često je ta tema zašto je trgovina ljudima rodno nasilje i uslovljeno nasilje i zašto smo mi kao ženska organizacija prve nekako krenula u tu priču. Ne znam, onako lakonski neki odgovor je bio, valjda zato što je bila potrebna ženska snaga da se uhvati u koštac sa problemom trgovine ljudima i ženama, ali svakako ona leži u tome da sve ono što se odlikuje nasilju u porodici, silovanje i tako dalje, odlikuje nekako i trgovinu ženama. Znači, to su u praksi najveći broj tih žrtava su žene, a nekako i one predrasude koje vezano za tu temu su nekako opet slične. Žena je kriva za nasilje koje se dogodilo i tako dalje i tako dalje. S druge strane, upravo ti neki razlozi koji pogoduju drugim oblicima nasilja na ženama su upravo i oni faktori koji guraju neku ženu da postane žrtva trgovine ljudima. Siromaštvo, neravnopravnost na tržištu rada i tako dalje i tako dalje, negde strukturalna diskriminacija u nekim oblastima i tako dalje i onda verovali smo tada i verujemo i sada da upravo s tim nekim feminističkim principima mi možemo na najbolji i najadekvatniji način da podržimo žrtve koje nam se obrate. Super, hvala. Kako profesor koji treba da obučava budući policajce ulazi u ovu temu? I da li ste verovali da je ovo tema na početku? Znam da ćete svi reći da ste od početka sve znali, ali bih volila da čujem i šta niste znali. Pa ja moram da priznam da, evo te povodom ovog jubileja da kažem, da svaki put kad me Astra pozove, ja im se zahvalim kad mi pošalju mail, hvala vam na ukazanom poverenju, a umesto odgovora kažem činite mi čast. Kako sam ušao u priču, pa negdje još 2002. godine, sa još jednim kolegom iz MUP-a u jednoj delegaciji ispred Republike Srbije, tad sam dobio službeni pasoš. Tad sam se osetio posebno značajnim, predstavio sam Republiku Srbiju i sa nama u delegaciji su bile dve koleginice.
iz nevladinih organizacija, jedna je bila iz Astre, za drugu nisam siguran, tačno znam, tu znam po imenu, ali nije neophodno da pominjem, i ja sam imao hrabrosti da kažem da o toj temi zaista ne znam ništa. Odnosno, kako je to i Mita rekao i Goran mu par puta naglasio, mi smo to gledali kao problem vezano za onu situaciju koja se dešavala osobama koje su strane državljanke i koje su ovde došle tragajući za nekim boljim uslovima života. Tako da, ušli smo u priču otprilike onako iskreno, kako čini mi se ova tema i zaslužuje, i ja moram da kažem, bez obzira što sam na početku rekao da ne znam, već 5. dana koliko nam je tajao taj trening, kolege koji su radile trening, bili su iz Scotland Yarda, su rekli da bi mi bilo drago ako ikako mogu da se priključim njihovom timu. Naravno, deficit jednog čoveka koji je policajac od samog starta, to da ne zna jezik. I onda sam rekao, pa dobro, ako ništa drugo ne mogu tamo, mogu ovde nešto da naučim, pa da to probam da podelim sa ljudima koji rade u Republici Srbiji. Super. Hvala. Znači, od priznanja, neznanja do prenosa znanja. Ja sam se sad setila, pošto pričamo o 2002. i 2003. Ja sam 90-ih išla u elitnu Beogradsku gimnaziju filološku. Ko zna gde je, Zeleni venac. U kraju je bilo 6 javnih kuća iz kojih smo imali uživo prenos na časovima, a vrlo često su nas i startovali na putu do škole. Ljudi sa ponudama, misleći da smo deo tog okruženja, ali niko nije prepoznavao da je to naš problem. Prvi za koji smo čuli je, bar čega se ja sećam iz javnosti, a verujem da dosta ljudi ovde u sali se seća, čuveni slučaj SČ, moldavske državljanke koja je bila izložena torturi kao žrtva trgovine ljudima u Crnoj Gori. Vrlo osetljiv politički slučaj. No, kako sektor socijale i vi lično, Sanja, ulazite u ovu priču? Ja moram priznati da sam u priču pala kao s Marsa. Dakle, u to vreme, a u priči sam, dakle, od prvog momenta kada na neki organizovan način Srbija pristupa ovoj temi, tadašnja ministarka u Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja na hodniku me sreće i kaže: preuzmi u buduće ovo nešto oko trgovine ljudima. Samo malo glasnije, nas čujete vi pozadi, pošto vidim da je čujete, okej. Pošto spadam u one poznate štrebere, prvo što mi je palo na pamet da malo izlistam literaturu, da se pripremim za sastanak, to je bio prvi sastanak koji je sazvala Brankica Grupković i predstavljala sam, dakle, sektor socijalne zaštite na tom sastanku. Nisam ništa pronašla i kada sam se vratila sa sastanka, razmišljam o čemu ovi ljudi pričaju. Pa to kod nas ne postoji. Ja, makar u socijalnoj zaštiti, nisam čula za trgovinu ljudima i to mi je nešto ličilo tamo na neke zemlje potpuno nerazvijene. Prosto mi nije išlo sa našim svakodnevnim pričama koje se dešavaju u socijalnoj zaštiti. I moram priznati da prve stvari koje sam naučila, ja sam naučila od Astre. Tada smo rasvetljavali prostitucija, da, ali šta se dešava kada žena dobrovoljno uđe u sve to? Uđe u prostituciju, ali ne dobrovoljno, da je ne prihvata, da je neko bije, maltretira, drži zatočenu, ne dozvoljava da izađe iz toga. Dakle, od samog početka ušla sam potpuno nespremna, učila sve vreme i moram priznati, s obzirom da ja dolazim iz socijalne zaštite, nama je ta saradnja sa nevladinim organizacijama ipak bliža nego ovim drugim sektorima kao što je policija, ja mislim ipak, da ste teže savladali pravosuđe, saradnju sa nevladinim sektorom. A ja sam u nevladinom sektoru videla nekog ko može da preuzme deo odgovornosti, deo poslova, da nam pomogne u socijalnoj zaštiti. Zato od samog početka ja intenzivno sarađujem sa Astrom i pokušavala sam uvek da povežem, dakle, centre za socijalni rad i nevladine organizacije, posebno Astru. Pa je to bilo od obuka koje su sprovođene u centrima do konkretnih slučajeva gde je bilo potrebno možda malo pogurati poneki centar da pomogne konkretnoj žrtvi sa kojom je Astra radila.
pa tako sve do onog momenta dok nismo shvatili da je recimo formiranje jedne državne institucije možda pravi put da se olakša život žrtvama. Da li je, o tom sad treba ponovo raditi analize. Preći ćemo i na sadašnjost, ali da čujemo i Mitra i kako je to izgledalo nekome ko radi u policiji, prvo saveznoj ili republičkoj? Kako je izgledao prvi susret sa temom trgovine? I kada ste počeli da je zovete trgovinom? I sa Astrom? Dobro večer svima. Pozdravljam vas u ime Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. Pre nego što odgovorim na pitanja, moram da nekako, mislim, dosta sam ja ovde i pričao večeras i ono što želim da kažem to je da hiljade policijskih službenika je doprinelo da smo mi danas ovde na ovom stepenu razvoja borbe protiv trgovine ljudima. Mislim, nije to pojedinac, znate. Ovde su upravo policijski službenici koji su prepoznali važnost ove problematike i pogotovo prepoznali značaj zaštite žrtava trgovine ljudima. To je nešto što, mislim, možda sam ja sticajem okolnosti bio neko ko se tu pojavljivao i sve neki sticaj okolnosti. I veoma je važno to sad da kažem, nažalost, Sonja pomenula, pokojni je i naš prvi nacionalni koordinator u Srbiji, gospodin Dušan Zlokas. Prepoznali smo u starešinama podršku za sve ovo što smo radili. I danas mi imamo podršku. Hoću da kažem da je ministar pre neki dan, 17. novembra, doneo uputstvo o postupanju zaposlenih u Ministarstvu unutrašnjih poslova, ne samo policijskih službenika, nego svih zaposlenih u Ministarstvu o postupanju u slučajevima trgovine ljudima. Deo uputstva su indikatori odnosno prilogu za uputstvo su indikatori i informacije o pravima žrtava trgovine ljudima. To sam imao potrebu i želeo da vam kažem i nekako, evo sad malo da se vratim istorijski, a znaju kolege, kad sam ja došao u policiju, volao sam kompjutere i prozvali su me virus. Sad nekako sa tog aspekta, i dan danas me neko zove virus, sa tog aspekta drago mi je da sam proširio, mada možda se to nije baš korektno u ovo vreme pričati, ali drago mi je da nekako smo uspeli da dosta stvarno i koleginica i kolega prepozna da je to jedan zločin protiv čovečnosti i da smo mi dužni da kriminalce stavimo u zatvor, da zaštitimo žrtve. I evo, ne znam sad da li je tu Mina, imali smo pre neki dan seminar, jednostavno ganulo me, evo je, ganulo me kad sam čuo koleginicu iz Prokuplja i to je to. I bio sam zadovoljan i nekako, eto, da kažem, mogu mnogo opuštenije da ustupim uskoro svoju poziciju nekom mlađem i energičnijem, jer uskoro ću ići u penziju, ali evo, drago mi je da i danas se širi krug ljudi koji u policiji prepoznaju fenomen i naravno sa ovim uputstvom bit će još značajnije. Sanja je, evo još samo da kažem nešto istorijski, mi smo svi iz jednog autobusa potekli. Sad ne znam, pored Sanje i mene, da li još neko tu iz autobusa, ali u junu 2001. godine je jedna organizacija civilnog društva, tu je bila Dragana, zaboravio sam kako se zvala ta organizacija, je okupila puno autobus nas, institucije i organizacije civilnog društva i bio je novinar jedan, da odemo u Bukurešt na regionalni skup na temu krijumčarenja ljudi. Sad se vraćam na pitanje. I svi smo mi, dobro, idemo na skup vezano za krijumčarenje ljudi. Tada je Brankica praktično sazvala taj prvi skup koji se zvao, tad smo mi to zvali trgovina ljudskim bićima. Nije ni bilo krivičnog dela. I tada, čini mi se, u tom autobusu, tad su i bile koleginice iz Astre, nekako da se to malo omekšalo, da ipak kad je neko, prvo smo putovali do Bukurešta jedno 16 sati, ako ne i više. I onda tako, kad su počeli se dele sendviči, kada smo stvarno, jednostavno, svako je nešto spremio, treba doputovati do Bukurešta. I mislim da je to što smo čuli tamo, što smo napravili kontakt
sa kolegama i koleginicama iz Rumunije veoma bilo značajno, jer je tada bio veliki broj državljanki Rumunije na našoj teritoriji. I ovo hoću da kažem, a rekao sam u filmu, mi smo i pre 2000-te, znači krajem 90-ih, tu su kolege, mi smo podnosili 97. 8. krivične prijave baš vezano za ovaj oblik trgovine ljudima, koji tada nismo mogli tako nazvati. Tako da, eto, ako još neko, ja sam možda i pozaboravio koji, ako je neko iz autobusa, evo, ajde da malo da se javi. Ali mislim da je to bilo značajno. Mitar hoće da kaže da taj autobus je bio jako važan jer smo mi kao institucije, kao državni organi među sobom uspostavili veze. A i to. Jer posle tog putovanja smo mnogo lakše komunicirali među sobom. Lako smo mi komunicirali sa nevladinim sektorom, makar sektor socijalne zaštite, ali recimo socijalna zaštita sa policijom, ne znam, sa sudijama. Ljudska prava, Ministarstvo pravde je bilo isto sećam. Ali je tu najinteresantnije bilo što smo se mi u tom autobusu osjećali kao žrtve trgovine ljudima. Vozio nas je vozač koji nije znao reč srpski, niko od nas nije znao rumunski, a putovali smo 16 i više sati do Bukurešta nekim okolnim putem koji niko nije prepoznavao. Tako, a onda kad smo stigli u Rumuniju, tek tu nas je zateklo čudo jer su nas uveli u neki kongresni centar gde se sve to održavalo, a sve unutra je bilo izlepljeno oglasima koji su se odnosili uglavnom na poslovnu pratnju i tako neke ponude, vrlo sumnjivog tipa. Tako da smo se zapitali gde smo došli i šta u stvari treba da radimo tu. Ova strana panela je već krenula donekle priča o uspesima, tako da ću sada dam profesoru Žarkoviću reč. Pitanje je, dakle, posle ovih 20 godina, ranih početaka i problema, dokle smo stigli, šta je po vama jedan ili dva neka najveća uspeha? Nešto smo čuli u filmu, ali šta je iz vašeg ugla najveći uspeh? Ja neću o tome, samo za jednu sekundu asocirao ono što je Mitar pričao, kad je pominjao tu koleginicu, ja znam koja je koleginica, moja bivša studentkinja, Tanja Ilić, pretpostavljam, i samo isto još jednu kratku priču, pa će se vratiti za Čamac u Bukureštu, nije autobus. Jedan društvo iz Čamca, Marija se već smeje, zna o čemu se radi. Mogu da kažem, kad smo krenuli u MUP-u, mislim, prosto smo tako, mi kao policajci malo teže kapiramo, kad skapiramo i kad prihvatimo to, mi to pokušamo revnosno da primenjujemo, da napredimo. I mogu da kažem da sam ponosan na činjenicu da smo prve treninge ove vrste mi kao policajci držali sudijama i tužiocima i da smo doživjeli izuzetno veliko uvažavanje s njihove strane, jer smo ovaj fenomen gledali kao nekom globalu. I naš tim iz Čamca nije baš bio kompletan. Ono što je bilo interesantno, to je uvek se radilo multisektorski, što bi rekli. Miroljub Vitorović, zamenik tužioca za organizovani kriminal, kolega Vlada Abazović iz SBPOK-a, Marija iz Zastre i moja malenkost. I ono što je bilo dobro, a stvarno su nam ljudi prilazili, odradili smo to vrhunski. Radili smo nešto na regionalno sa idejom da se drže treninzi po drugim bivšim državama SFRJ i rekli su ljudi koji su dolazili sa strane, ovo što radi tim iz Republike Srbije, generalno, mi nismo tamo, samo smo predstavljali, to, pa 5 praznih mesta, pa onda možda neko drugi. Sad ta ekipa koliko je različita, samo za Čamac neće dugo. Vlada, on, pošto je policajac i non stop radi, jedva je dočekao priliku da ostane da spava. Mi gde ćemo, ajde da upoznamo Bukurešt, Čamcem. Ja sam trenirao veslanje, nadam se da se to i dan danas vidi. Marija, puna energije, hoće ona to da proba. Miša Vitorović, on ima onu varijantu da voli da fotografiše i na taj način relaksira se od teškog posla i krene to onako energično Marija kako je krenula i ako je Marija, aj malo smanji, ja sam na kormilu, Miša na pramcu, Marija vesla i kako vesla, ono pozadi puni Čamac vodom. I ako je Marija, ako ti nastaviš ovako, mi ćemo se potopiti, sad smo na sred jezera. A Miša onako sad, ne sekiraj se, ja sam sve upio. I tako smo mi otprilike preživali sve to. Miša se 2 dana nakon toga nije preslačio, mislim, gluboko ono što imao suvo u hotelu i posle toga nije bilo mogućnosti presvući garderobu. Ali i to je bio još jedan pokazatelj da ono što smo radili smo stvarno onako kako to Miša voli da kaže iz srca, da smo znanje koje imamo, koje otprilike tako smo usavršavali, smo iskoristili, čini mi se, na pravi način.
Mislim da je ova metafora s čamcem super i za temu, da nema mirne vode u ovoj temi. Pošto ovde nisam dobila pitanje na temu uspeha, ja ću da vratim Mitru, pošto znam da on uvek ima spreman odgovor za pitanje, ali jedan najveći uspeh do sada u ovih 20 godina, pored ovog koje ste već istakli, a to je da se MUP i policija zarazila temom trgovine ljudima. Vezano za saradnju sa... Ne, za temu, znači sad ne pričamo više o Astri, jeste 20 godina, slavit ćemo je, nego uopšte borba trgovine ljudima u Srbiji. Pa, jedino ovo što je Marija započela, ja da završim. Usvojen je zakon o zaštitniku građana i zamenik zaštitnika građana, koji bude imenovan od strane zaštitnika građana, bit će prvi nacionalni izvestilac za trgovinu ljudima u Srbiji. Mislim da je to, upravo ovo što je Marija rekla, zaokruženo i mislim da nam je to najveći uspeh i sad sve naravno vezano za zaštitu žrtava i za prepoznavanje žrtava, naravno da je to u stvari najveći uspeh, da sigurno centar je prepoznao preko 800 žrtava i radio sa njima, pružena pomoć i podrška, a i Astra preko 500. Mislim da je to najveći uspeh, ali što se tiče institucionalnog okvira, sada imamo zaštitnika građana koji će koristiti upravo alate koji su izgrađeni u Republici Srbiji, indikatore, i verujem da će sve biti mnogo sada lakše i imat ćemo instituciju koja će biti nezavisni monitoring svih aktivnosti u borbi protiv trgovine ljudima. Hvala. Sanja, vi ste pravili prvi centar, jer to ono na što ste najponosniji zajedno ili ima nešto drugo što mislite da je veći uspeh? Za mene je najveći uspeh to što mislim da u Srbiji nema ni jednog stručnjaka u oblasti socijalne zaštite koji ne zna za trgovinu ljudima. I to je mnogo važno ako imate u vidu da svaki grad u Srbiji, svaka opština ima centar za socijalni rad, koji je negde prvi na udaru kada treba štititi prava onih koji su ugroženi. A dakle, sada imate sve one koji, svi oni znaju za trgovinu ljudima, znaju šta znači kršenje prava trgovinom ljudima i mogu, ako ne mogu oni da pomognu, znaju gde treba žrtvu da upute. I po meni to je najznačajnije, nevezano i za normativni okvir i za resurse koje smo izgradili, mislim da je to najznačajnije. Jer moram da napomenem, sad ovde vidim Jovana, kojem je to pitanje značajno, počeli smo intenzivno da se bavimo zloupotrebom dečijeg rada i sprečavanjem dečijeg braka. I znate, kad uđem sa kolegama u diskusiju, oni mi odmah mehanizme iz sprečavanja trgovine ljudima stavljaju na sto kao rešenje i za ove stvari i mnogo bolje prepoznaju trgovinu ljudima, što je neobično u odnosu na ove pojave. Je li ova strana stola ima nešto da doda što biste želeli da istaknete kao uspeh? Ajde, pa sad da ne ispadne da nisam znao odgovor na normativnom planu. Profesora da ne zna. Da, pa učinilo je mnogo. Znači, generalno i pre nego što je biće krivičnog dela prepoznato u našem zakonodavstvu 2003. Već 2001. uvedena je mogućnost mera tajnog nadzora, snimanja telefonskih i drugih razgovora za krivično delo trgovine ljudima. Kako je to moguće? Pa moguće zbog toga što Republika Srbija ratifikovala međunarodne pravne dokumente i oni su postali deo unutrašnjeg pravnog sistema. Ono što je, Mitar lično doprineo, nego on, nije hteo da to istakne, ovo je jedno od krivičnih dela za koje nema mogućnosti ublažavanja kazne. Pitanje posebno osetljivog svedoka iz Zakonika o krivičnom postupku se vrlo često vezuje za ove kategorije lica. Nadalje, primjena posebnih dokaznih radnji takođe je moguća za ovo krivično delo. Delo je svrstano u krivično delo protiv čovečnosti i drugih dobara zaštićenih međunarodnim pravom. Znači, ističe se njegov značaj. Pitanje oduzimanja imovine proistekle iz krivičnog dela takođe se vezuje za ovo krivično delo. Dakle, na normativnom planu učinjeno je mnogo, možda još ima nekog malog prostora. Naravno, što jako je značajno da Astra prati i vrši analizu presuda, pa kad se nešto uči da nešto ne štima, taj glas koji stigne malo ranije, kao što nekad stizao preko SOS telefona,
mi krećemo onako svako iz svoje perspektive sa nekom kampanjom, inicijativom da se na normativnom planu nešto uradi novo. Dosta ste stvari istakli normativnih. Znam da i Tamara ima da podeli uspeh, ali ja ću morati pređem i na neuspehe. Uskoro, pošto kao pravi štreber čitam Astrini izvešte, pa znam šta od ovoga živi u praksi ili ne. Tamara, hoćeš ti da nam kažeš na šta si najponosnija na temu borbe protiv trgovine ljudima? Pa ja bih to malo drugačije, ja bih podelila sad kad imamo dekade da podelim na 2 dekade. Mislim da je onako najvažnije to što 2003. znači u vreme vanrednog stanja krivično delo trgovine ljudima uspelo da uđe u naše zakonodavstvo. Koliki to tada bio uspeh, možda se sad ne zna, ali mislim da je to svakako najznačajnije, to polazna tačka za sve neke druge stvari. U ovoj drugoj dekadi, da, to može biti ovo što je Mitar pomenuo, nacionalni izvestilac. I sad to je nekako na nacionalnom nivou što može biti uspeh, ali nekako na nivou Astre ja bih videla kao veliki uspeh nešto što je epilog dugogodišnjeg rada, je ova sudska presuda u Strasburu za slučaj Zolitić protiv Azerbejdžana, odnosno čuveni slučaj Serbaz, i odluka Ustavnog suda Srbije iz proleća ove godine u kojoj se odnosi koje se odnosi na uskraćeno pravo u trenutku izvršenja maloletnoj devojci na pravično suđenje i na zaštitu od trgovine ljudima. Zašto je to bitno? Zato što te 2 odluke afirmišu prosto pristup ljudskim, ženskim pravima, problemu trgovine ljudima. S druge strane, mislim da na nekom globalnijem i širem nivou, nadam se i na našem, oni mogu da posluže kao smernice kako treba raditi, jel? I da se podsjetimo između ostalog i na neke greške koje mi možda tada nismo preduzeli, u ovom slučaju direktno Azerbejdžan, jel? Procesuiran, ali mislim da se to može odnositi na naše države Balkana, a pre svega Srbiju, Bosnu i Hercegovinu, Srbiju i Makedoniju. Pa mogu tebe odmah i da pitam šta je ostalo ili šta misliš da ne funkcioniše? Ali mogu samo kažem na što sam ja ponosna na nas. Može. Pošto sam se sad poslednjih 5 godina izmekla. Ja mislim da je to kontinuitet i žar s kojim se one konstantno bore za svaku žrtvu i dosledno primenjuju sve onako najviše standarde. Neki ljudi to cene, neki to ljudi manje cene, ali mislim da sam svaki put iznova sa svakom novom, nažalost sad već i aferom koje se pojavljaju danas u Srbiji, uvek ponosna i drago mi je da sam delila duži niz godina s njima. Sada, dosta smo pričali o saradnji, možda bi ja sad nekim, posle ovog medenog meseca, sad da pomenem i kako ja posmatram tu saradnju. I često kao saradnja civilnog sektora i institucija. Ima malo problem kad se kaže to civilni sektor, zato što, citirat ću jednog mog ranijeg kolegu, nekadašnjeg direktora 484, koji kaže kao, pa mi imamo i udruženje lovaca, a imamo i udruženje za zaštitu životinja, jel? A jednima i drugima je target grupa su životinje. Tako da mislim da toga ima i u nevladinom sektoru. Ja ne mogu stvarno da se identifikujem sa svim. Ono što hoću da kažem, da divna saradnja postoji sa nekim divnim ljudima iz institucija. I kad ta saradnja postoji s tim ljudima koji su senzibilisani rođeni, onda se dešavaju čudesne stvari. I to je divno, ali to nije sistem. I stvarno ne mogu da govorim o velikom broju senzibilisanih stručnjaka ni danas. Pogotovo što nekako nemamo ni tu institucionalnu memoriju, pa se iznova javljaju neki novi profesionalci koje ponovo treba iz početka edukovati kao da ništa pre toga nije se dešavalo. Ono što ja vidim kao problem kada govorimo o ovom tipu civilnih organizacija, a pre svega Astra i moje iskustvo u Astri i sa Astrom je da je ta saradnja uvek nekako zavisila, sad možda opet zvučim kao profesor, ali nekako od društveno-političke situacije u zemlji. Pa kad smo imali otvorenije vlade, ta saradnja je bila bolja. Znači, prosto vlada Đinđić je otvorila i policiju druge institucije, a onda nekako u vladi Koštunice smo imali opet situaciju da sudije ne smeju da dođu na treninge nevladinih organizacija i tako dalje, pa sad to imamo istorijet. Tako da je to jedna dinamična kategorija i koja ima puno u svom algoritmu razlika. Nažalost, imamo čak i situacije da se i rad nekako nevladinih
promoviše, deklarativno hvali, ali negde u praksi da se on marginalizuje, minimalizuje, pa to imamo, na primjer, evo u slučaju Astre, da se rečenica od koje se meni stvarno diže kosa na glavi, da se Astra uglavnom bavi prevencijom i ne bavi nekim drugim stvarima, ili da, na primjer, se apsolutno minimalizuje uloga SOS telefona. Tako da, da završim, pa kažu kao ja, kao sad neki terapeut i tako dalje, da završim u nekom boljem tomu, da se vratim na onu dobru saradnju, koju po meni čine neki dobri, senzibilisani, ali tako rođeni ljudi. Setila sam se slučaja malo pre pomenut gospodin tužilac Vitorović, svi kojima znamo koliko je to jedna hrabra ličnost, i istorijski hrabra ličnost, i postoji jedan slučaj da je zahvaljujući njemu i njegovoj dekvuljitljivosti, divnoj saradnji Astre, sa prvom, u stvari, službom za zaštitu žrtava trgovine ljudima, čiji je koordinator, odnosno direktor, ne znam kako se tada zvao, koordinator Aleksandar Olenik, gde je u jednom zajedničkom, dobro osmišljenom akcijom devojka koja je ovde bila svedok u suđenju za organizovani kriminal, upravo bila bez ikakve neke zakonske podloge, jel? Kad neko hoće, kako kaže tužiteljka Goca, kad neko hoće, može, kad neće, traži izgovore, devojka je bila premeštena u treću zemlju. Tako da mislim da sam uspela da odgovorim i na drugo i na treće pitanje i da kompiliram i da to nekako nema konstanti, jel? Pa možda je to taj čamac. Okej, spremite se za vaša pitanja. Moji panelisti završavaju ovaj krug, a želimo, mislim, ja ću smatrati velikim sopstvenim neuspehom ako baš niko ništa ne pita ili ne. U krajnjem slučaju mogu i da prozivam one koje znam i prepoznajem, da. Šta bi moglo bolje? Šta je neuspeh iz vaše... Šta bi moglo bolje? Ne, ti, Tamara, ti si završila sada... Evo šta bi moglo bolje. Pa, ja ću opet govoriti onome što mi na neki način dobijamo kao rezultate praćenja aktivnosti onog ukupnog, što dobijamo rezultate kao ishod, uz ponos na činjenicu da izvestilac, kad je reč o ovoj odluci Ustavnog suda, je moja koleginica sa Akademije, Tijana Šurlan, koja je sad sudija Ustavnog suda, i neko ko je takođe pre toga se bavio pričama oko trgovine ljudima, znači prosto Tijana se bavi ljudskim pravima oko međunarodnog prava. Mi smo negde radili radi objavljivanja u naučnim časopisima analize presuda koje smo dobijali od Astre i konstatovali smo da između onoga što je normativno postavljeno kao pravilo i onoga što je, dakle, mogućnost i onoga što u praksi postoji ozbiljna razlika. Primera radi, posebno osetljiv svedok. I u ovom predmetu, koleginica Tijana Kostić je ovde, je u nekoliko navrata kao zastupnik žrtve tražila da se dobije status posebno osetljivog svedoka. I sud se oglušio tu priču. Nijednog momenta nije donao. A za dobijanje statusa posebno osetljivog svedoka, koji baš onako kako je postavljen, ne štiti uvek žrtvu od traumatizacije, su postavljeni uslovi alternativno. Može uzrast, može pol, dakle, mogu godine života, može vrsta, posljedice, način izvršenja krivičnog dela. A vi ste ovdje imali situaciju da osoba ispunjava kumulativno 3 uslova. Da je maloletna, da je ženskog pola, da je proživjela seksualnu eksploataciju. I ne samo, nažalost, u ovom slučaju i u nekim drugim slučajima, uprkos ispunjevanju kumulativno takvih alternativno postavljenih uslova nisu dobili status. Šta smo još primetili? Radili smo skoro neku analizu gde smo uzeli maloletstvo kao kvalifikatornu okolnost kod izvršenja dela. Od 11 izvršilaca koji su osuđeni, 9 njih je osuđeno na kazne koje su na nivou posebnog minimuma. Dakle, da nije ova priča bila sa nemogućnošću ublažavanja kazne, oni bi sigurno dobili manje od 5 godina. Još, kad smo radili dublju analizu, ustanovili smo da tamo gde je bila nešto teža presuda, način izvršenja je bio kvalifikatorna okolnost, sila pretnja. Gde god su korišćene teške prilike, odnos zavisnosti, to uopšte nije tretirano kao kvalifikatorna okolnost. Znači, gde je moglo otprilike najmanje da,
nije se prepoznavalo sve ono, znači da neko zbog teških prilika dođe u ovu situaciju. Tako da, čini mi se da tu postoji prostor za neko unapređenje i ne možemo mi nikoga naterati da razmišlja na način na koji mi nateramo, ali možemo tu priču o jednoj ljudskoj patnji koja po pravilu prati trgovinu ljudima, da podelimo i ja sam siguran da na obrazovnoj instituciji na kojoj ja predajem, to nailazi na izuzetno dobar prijem. Ja nisam baš neki omiljen profesor, odnosno strog sam profesor, sad da li sam omiljen to manje više i ne trudim se. Na 4. godini je ovaj predmet izborni predmet. 90 i nešto studenta bira ovaj predmet. Iako ja na taktici koju predajem na 2. godini uzmem im dušu na slamku, želim od njih da napravim prave profesionalce. U onoj varijanti kada mogu da biraju, dakle kada ne moraju, oni se opredeljuju za ovaj predmet i stvarno ja sam ponosan na činjenicu da mnogi nakon toga i pokazuju interesovanje da rade u ministarstvu. Generalno takvi stručnjaci postoji u drugim institucijama, kriterijum za prijem na moju akademiju, odnosno i na akademiju, u ministarstvu i na druge državne institucije zasigurno isti. Samo ljudi čini mi se da kad dobiju informacija, ako se to kao to Miša kaže, tu negde unutra, mislim da eto imamo neku šansu. Hvala. Sanja, vi ste se malo udaljili od teme, prisutni ste i dalje kroz nadzor celog sektora socijale, ali šta biste voleli da funkcioniše, možda još uvek ne funkcioniše? Pa ja bih parafrazirala Marijinu izjavu iz filma, a to je da mi zaista imamo jako izgrađen i normativni okvir, imamo i resurse, imamo sve, a u praksi još uvek prava žrtava se krše. Još uvek one ne dobijaju onu zaštitu, podršku, pomoć koja im je potrebna. Tako da još uvek funkcionišemo, čini mi se, u zavisnosti od tog ko se nalazi u kojoj instituciji. Sledeća stvar koja se odnosi baš na socijalnu zaštitu, baš sam vrlo skoro se srela sa jednim slučajem na kojem je radio jedan centar za socijalni rad zajedno sa Astrom. I generalno u socijalnoj zaštiti problem jeste podela odgovornosti centra sa još nekim. Kao da se plaše da će im neko oteti posao, a onda sa druge strane kažu, ali mi zbog količine posla ne možemo da uradimo sve što je potrebno i što je u našoj nadležnosti. Nismo naučili da planiramo resurse i da ih koristimo najefikasnije. Čini mi se da to onako, možda sam mnogo uopštena, ali ako bih krenula jednu po jednu stvar da nabrajam šta može bolje, mnogo toga. Samo da vam kažem, upravo zadnjih, znači ja neke 4 godine sam malo izašla iz teme trgovine ljudima vezano za nacionalni tim, odnosno za kancelariju, ali primećujem da se o ovoj temi mnogo manje priča upravo poslednjih 4 godine. Nije to, u jednom momentu mi smo imali emisije na svim mogućim televizijama, u svim novinama. Sada ove teme ima jako malo. To vam govori da, ja ne znam tačno broj identifikovanih žrtava recimo za 20. godinu, ali čini mi se da je to malo. Samim tim, neki mali broj, samim tim se postavlja pitanje koliko smo onda u situaciji da pružimo adekvatnu zaštitu tim osobama. Hvala i za one koji su možda propustili, podsjetili ste me za ovo nejednako postupanje, Astra i Marija, mislim i Jasmina su podelile neka od iskustava svojih žrtava, ima taj divan, a težak test na peščaniku koji počinje sa rečenicom ajde ti silovana, koji je medicinska sestra rekla obraćajući se žrtvi koju je Astra dovela na medicinski pregled, čisto na ovu temu senzibilisanosti onih koji treba da postupaju. Mitre, posle ovog sivog, crnog, da li postoji išta što bi moglo bolje ili što je ostalo da se uradi, a nije profunkcionisao? A da već nije spomenut. Mi smo i u takvoj sali crnoj. Na dan sećanja na ropstvo,
to je današnji dan, želim da vam kažem da je moguć život bez ropstva, odnosno život u slobodi. Kako sam u to uveren? Pre 7000 godina je ovde bila jedna civilizacija koja nije prepoznavala ropstvo. To je vinčarska kultura. Pa eto, pozivam sve da prošetate do Belog brda, to je tu vrlo blizu Beograda, i da se uverite na osnovu opipljivih materijalnih dokaza da je postojala socijalna pravda, da je postojala jednakost, da su ljudi živjeli od svog rada i da je ta civilizacija uništena zato što se neko setio da bi bilo bolje da neko drugi radi u rudniku, a ne oni da taj težak posao rudarstva obavljaju, i tako u stvari praktično došlo se do ideje ropstva. Ali skoro 1000 godina je ta civilizacija živela bez ropstva, pa verujem da će doći to vreme kada će ljudi biti slobodni i da neće biti ropstva. Do tada mi svi treba da se borimo i naravno unapredimo sebe i oko nas ljude, naše okruženje. Ako je neko došao sa, kako rekao, terminom belo roblje, neka izađe odavde bez tog termina i neka ne koristi više nikad taj termin, jer to nije adekvatan termin za ovaj zločin o kome pričamo i o ovoj drastičnoj povredi ljudskih prava. Možda, ako pričamo sad ovako generalno šta bi bilo dobro naprediti, mislim da bi bilo dobro da Zakon o socijalnoj zaštiti prepozna Centar za zaštitu žrtava trgovine ljudima kao instituciju prepoznatu i datu nadležnost na osnovu zakona. Mislim da bi bilo dobro da se odrede finansije i podrže specijalizovane organizacije koje su i licencirane za ove usluge od strane države. Mislim da bi bilo dobro, naravno, da se indikatori svi koji su razvijeni primenjuju, da se prepoznaje veći broj žrtava trgovine ljudima, da im se pruži pomoć i zaštita. Mislim da bi bilo dobro da se razviju indikatori za zdravstvo, jer je to jedan od sistema koji je veoma značajan. Nažalost, danas oni su pod velikim pritiskom zbog aktuelne COVID situacije, ali verujem čim se kaže se savlada ovaj izazov vezano za pandemiju, ćemo vrlo brzo ući i u obuke na osnovu tih indikatora. Evo, usvojeni su revidirani indikatori za prosvetu. Znači, da svako sa svog aspekta i svoje institucije nastavi da priča o ovom problemu, da sutra policijski službenici, jer piše tamo u uputstvu koje je doneo ministar, a to su nam obaveze iz Konvencije Saveta Evrope, da pri prvom kontaktu državnih službenika sa pretpostavljenim ili žrtvama trgovine ljudima da uruče pisanu informaciju o pravima žrtava trgovine ljudima. Mi smo, zahvaljujući IRC-u i GIZ-u, preveli na sigurno 10-12 jezika te informacije i eto, to je nešto. Znači, ovo što imamo, da se to stvarno sprovodi, ono što nam nedostaje da se izgradi, a verujem da prvi izveštaj nacionalnog izvestioca će biti taj koji će upravo dati direktne preporuke šta dalje. To sve sad opet usklađeno sa novim strateškim odgovorom. 22. godine nam ističe strategija. Znači, 22. godine mi treba da razmišljamo o novom strateškom odgovoru. Razumem, moram da zaustavim da bi preveli na jezik. Znam da ovde ima dosta ljudi koji razumeju i indikatore i teme i ostalo, ali ima i nas koji nismo 100% iz teme trgovine ljudima. Želim nekako veliku sliku da steknem. Signali koji upućuju da je neka osoba žrtva trgovine ljudima koju treba da pripremljuju različiti sistemi. Policija, socijalni radnici, kolege iz prosvete. Kažem, želimo da razvijamo sada i za zdravstvo. Naravno, ovaj indikator za policiju primenjuje i tužilaštvo. Veoma je važno, ja sad ne znam da li su tu koleginice iz tužilaštva. U svakom višem tužilaštvu u Srbiji postoji kontakt tačka za trgovinu ljudima. Naravno, treba podržati i dalje nastaviti sa edukacijom i policije i tužilaca, ali i sudija. Ali mogu da vratim na ovu temu samo saradnje s civilnim društvom. Zaboravila sam koja je bila formulacija, ali bilo je nešto da se prepozna doprinos civilnog društva. Mislim da ste i vi spomenuli
u odnosu centara za socijalni rad sa civilnim društvom, da im je potrebna pomoć, ali da postoje poteškoće da se prihvati. Koliko je meni poznato, ova tema u inostranstvu je vrlo često država poverila određene poslove organizacijama civilnog društva, kao što su SOS telefon, koje je Tamara spomenula, ili čak pružanje pravne pomoći, jer ne mora svaka žrtva da želi da prođe kroz ceo sistem, možda želi deo zaštite da dobije, ali znači poverila, kad kažem poverila, ne samo pohvalila, nego dala mandat i finansijski podržala, što nije slučaj u Srbiji. Pa šta bi tu možda moglo bolje ili drugačije da se uradi, eto, kada predsednik Zaštitnika građana bude pisao izveštaj, šta bi trebalo da predloži? Pa ja to ne smijem sad da kažem, to će biti deo izveštaja, ali sam već u stvari delimično i rekao, znači, mora da se pronađe mehanizam kako da specijalizovane organizacije koje su licencirane od strane države za te programe što sprovode, za aktivnosti što sprovode, dobiju finansijsku podršku države. Koji će to biti mehanizam, ja sad to ne znam, ali je to nešto što je svakako potrebno. I sve ono što sam već rekao. Još sam nešto da kažem, ali evo sad... Ali da damo priliku publici. Mi smo se baš dosta raspričali. Je li ima neko da bi želeo da postavi pitanje, bilo panelistima ili koleginicama iz Astre, ili da podeli svoju priču? Evo, zamolit ću za mikrofon. Dobroveče. Ja bih se samo vratila na ono pitanje ko se seća početka. Možete samo da se predstavite. Da, ja sam Biljana Slavković, bila sam u filmu. Da, sad bez kamere, bez maske. Da, ja se rađujem sa Astrom od 2007. godine i moje sećanje je stan od 27. marta, gde sam, kao što neko reče, zbog okolnosti da neko drugi nije mogao, pa je mene pitao da li mogu ja, tako došla u kontakt i počela da radim sa klijentima i klijentkinjama, pretežno devojkama i ženama, kao terapeutkinja, kasnije kao supervizorka i isto sam učestvovala i učestvujem u obukama. Ali htela bih nešto da kažem, jedna perspektiva šta je Astra učinila za nas u sektoru organizacija. Više govorimo o ovoj saradnji civilni sektor i država. Hoću da kažem da je jako značajno mnogo istraživanja koje je Astra uradila, publikacija, zbornika, stručnih tekstova, konferencija, umrežavanja sa međunarodnim stručnjacima koji se bave traumom, kompleksnom traumom i ne samo vezano za trgovinu ljudima, nego uopšte traumom koja je vezana za torturu, da iz te oblasti za nas koji se bavimo mentalnim zdravljem ostalo je obilje jako dobre literature, iskustva koja koristimo i koja je baza podataka i baza znanja i veliko uputstvo za nas koji se bavimo mentalnim zdravljem, da podsjetim da mi, osim trgovine ljudima, smo jedna zajednica izuzetno traumatizovana zbog, naravno, događanja 90-ih i dan danas se suočavamo sa potrebom za stručnim znanjem i među ljudima koji se bave psihologijom, pedagogijom, socijalnim radom, psihoterapijom. Tako da, evo, jedan od dostignuća, osim mog velikog zadovoljstva da radim u organizaciji koja izuzetno mnogo obraća pažnju na autonomiju i poštovanje žrtava, što je konzistentno u tome, što je u izuzetno teškom položaju kada je žrtva u potrebi za svim što možemo da zamislimo i u mom nekom iskustvu to je zaista veliki lični i trud organizacije da se žrtva prati kroz te godine. Ono što je, eto, jedan od rezultata, recimo od organizacije u kojoj se mi bavimo obukom psihoterapeutkinja i psihoterapeuta, Astrini tekstovi i neka od naših predavanja, rad sa specijalizovanim grupama je i vezano za trgovinu ljudima i često koristimo zbornik koji je bio napravljen da obuči ljude iz moje struke kako da rade sa žrtvama kompleksne traume, a posebno trgovine ljudima. I evo, ja hoću da se zahvalim za taj jedan doprinos struci koji je ponekad ovako nevidljiv, ali izuzetno značajan. Hvala vam. Hvala, Biljana. Evo, Marija se javlja, ili ne, mikrofon, a ima nekoga pozadi. Dobro. Dobroveče, ja sam Mirjana Majstorović, sada ispred Kancelarije Saveta Evrope u Beogradu, ali jurim Mariju, ne mogu njoj da okrenem leđa, pre svega zato što mislim da je važno. Htela sam ispred
međunarodna organizacija, da kažem da je rad Astre i neću sada Tamaru da potučem sa civilnim društvom, ali rad Astre, jer večeras pričamo i o Astri, zaista bio 20 godina borbe za ljude, kako ste napisali, i mnogo je Astra učinila u različitim segmentima. Znači, i što se tiče pružanja podrške i što se tiče različitih kampanja, informisanja svih nas, a i što se tiče ovoga što je sada pomenuto u vezi sa dokumentima, pravima, zakonima, treninzima, edukacijama, bezbroj stvari. Mislim da si Marija jako to lepo tokom filma rekla. Ja sam od onih koja je podigla ruku jer me zaista film dotakao. A ovako kao Mina, samo hoću da kažem, pošto moram da krenem i htela sam da kažem javno, ja sam u ovoj temi 5 godina, nisam videla ni jednu zajednicu koja toliko posvećeno i motivisano radi na antitrafikingu i toliko različitih aktera, jer ova tema zaista obuhvata, vi ste svi ovde, mislim, svi se poznajemo, malte ne 80% ove sale, to je zaista, ja verujem, jedna posebna stvar i ono što je vrlo bitno jeste da tokom svih ovih godina vi dalje trajete i korisnici i korisnici dobijaju pomoć i nekako ne popuštate, što mislim da je važno. Ne popuštate, uvek kažete ono što mislite, uvek pokušavate da idete korak dalje i to je prosto važno. Ja vam čestitam od srca i svim govornicima ovde i Sonji na moderaciji i u publici koga sam videla, pozdravila sam, sve najbolje. Hvala Mirjana. Hvala. Dobroveče, ja sam advokat Tijana Kostić. Imala sam sreću da se uključim u Astain tim pre nekih 10 godina i želim ovim putem da se zahvalim jer je zapravo Astra jedina organizacija koja je poklonila pažnju u edukaciji advokata, što mislim da je jako značajno. I sad, kad vraćam film, mislim da ne postoji ni jedna druga organizacija koja je posebnu obuku advokata osmislila, znači upravo sa ciljem da se pomogne oštećenim, odnosno žrtvama ovog teškog krivičnog dela. A ono, ne bi bila advokat da ne kažem neku i primetbu, odnosno nedostatak. Uradili smo zaista mnogo na poboljšanju i položaju u sudskom postupku svih onih koji su oštećeni ovim krivičnim delom, ali mislim da i dalje ozbiljan problem predstavlja prekvalifikacija, odnosno promena krivičnog dela trgovine ljudima kao jednog izuzetno teškog krivičnog dela za koje je zaprećena malte ne maksimalna kazna, prekvalifikacija na mnogo lakše krivično delo posredovanje u prostituciji. Praktično, time sam sistem stigmatizuje dodatno žrtvu na taj način što je dovodi u položaj okrivljene, jer kao prostitutka ona zapravo podleže prekršajnoj odgovornosti. I mislim da je još uvek to ozbiljan problem. Edukaciju su prošle i sudije i tužioci, ali nekako u praksi mi dalje vidimo da to nikako do danas nije prevaziđeno. Da tužioci i dalje idu linijom manjeg otpora i odlučuju se da zaključuju sporazume, ne bi li lakše i brže došli do okončanog postupka. I vi onda imate neku ženu koja je, kao što smo videli na filmu, prošla jednu, da kažem, agoniju i na kraju doživljava osudu sistema kao samu presudu za krivično delo posredovanja u prostituciji. Eto, prosto želela sam to sa svima vama da podelim kao jedan ozbiljan problem i nadam se da ćemo u nekoj skorijoj budućnosti uspeti da ga svi onako zajedničkim snagama prevaziđemo, iako je to zaista u ovom momentu prevasudno problem našeg pravosuđa. Hvala mnogo i na ovoj dozi realnosti. Je li ima još neko ko želi? Tanja? Tanja Ignjatović iz Autonomnog ženskog centra. Ja mislim da mogu da su Marija i Tamara moje prijateljice. Mislim da se znamo 22 godine i mislim da mnogo puta razmenjujemo priče koje se tiču strateških, ali i praktičnih pitanja kad se radite na nekim slučajevima i imam utisak kad god dođemo u Astru, zato što tamo sada trenutno se nalaze žene koje jako volim, da se osjećam kao kod kuće.
Ono što bih ja volela, to je da Astra može da izdrži ovo što se nama svima dešava i što se njima dešava. I ja ću da vas podsjetim na ovo što je Tamara rekla. Postoje u institucijama pojedinci koji su rođeni, svesni, osvešćeni ili bar mogu da čuju i žele da čuju. Većina onih s kojima se mi susrećemo, a ja radim sa institucijama 20 godina u Autonomnom ženskom centru, su ljudi koji čuvaju sebe, da ih sistem ne samelje, ili ljudi za koje ne znate kad su naučili da svi mi postojimo zbog njih, a ne oni zbog nas. A osobito oni kojima treba podrška. Ono što mislim da sam uvek jako voljela, zašto verujem u sve što Astra radi i piše. Nema kompromisa. Ono što su vrednosti, ono što su principi, to će do kraja biti sprovedeno ako ostanu same, one će da stoje tu na tom mestu same. I dakle, možda ova mračna, ja sam inače mračna prilično, ali ova mračna pozadina, plafoni, zidovi, ali i činjenica da su one prošle nedelje bile na terenu, činjenica da mi sada pričamo o trgovini kao da ne znamo da 500 radnika vijetnamskih sedi u Zrenjaninu i da, izvini Mitre, pričamo o Vinči pre 7000 godina, a preko Dunava u gradu nam je ropstvo, robovi su nam. One idu na teren, one se izlažu ozbiljnoj opasnosti kriminalaca. Dakle, to ćete toliko retko da nađete, da ja svaki put onako imam apsolutno divljenje, bez obzira što i u nekim organizacijama teško radimo, i svaki put budem očajna kako je moguće da zapravo taj sistem nekako stalno pokazuje otpor. I ovo što je Tijana pričala i na svim drugim mestima, u svim drugim institucijama, i da zapravo nekako kad sve imamo, evo još samo tog, kako ste rekli da se zove ovaj što će biti zaštitnik, tako je, mi nekako život, ono što je realnost, nekako ne možemo da ubacimo u te naše sve mehanizme. I zato stvarno vam želim da brinete i o sebi. Da, evo, kupit ću vam svima ovaj beč, danas uživam, ali ne možete ceo dan od posla koji imate, nego bar jedan trenutak. I da se nekako družimo i da narednih 20 godina valjda ćemo biti žive, ja ću valjda biti ja živa, a vi ćete sigurno, sednemo pa da možda budemo u nekom drugom društvu koje je naučilo da institucije služe čoveku, ovim ljudima, i da se bore na bar približno sličan način na koji se vi borite. I evo, čestitam vam ovih 20 godina upornog rada i to što čuvate te vrednosti koje smo mi naučili od 98. godine, prvi put kad smo valjda bile na obuci u Centriću, a posle toga kad smo svaki put preispitivali šta se to bre nama dešava kao društvu i kao civilnim organizacijama i kao ženama i tako dalje. Hvala, Tanja. Videla sam da ima još jedna osoba pozadi, ali pre nego što dam reč, samo da zamolim vas sve da se uključite, a vezano je za temu o kojoj smo pričali. Još jedna blic anketa. Da li mislite da danas u zemlji postoje nedodirljivi po pitanju trgovine ljudima? Okay. Hvala. Hristina je dala mikrofon. Izvolite. Dobroveče, ja sam Jasmina iz Astre. Imam jedno pitanje za sve paneliste. Da imate čarobni štapić, ali nemojte reći da su potrebne pare, jer para nema. Šta bi sada u 2022. bio taj autobus ili ovaj čamac ili ova instrukcija koju je Mitar spominjao, dakle nešto ne toliko ogromno, konkretno, što biste vi uradili da možete, jer očigledno ako nije do sada uređeno da postoje okolnosti koje to sprečavaju, da možete ovako se okrenete i da pipnete nešto iz vaših oblasti najkraće moguće. Hvala. Mislim da je ovo sjajno pitanje za zatvaranje panela i spremanje za nastavak dijaloga i neformalno. Krenut ću obrnutim redom.
od Mitra preko Sanja i završit ćemo sa Tamarom. Čarobni štapić. Doneto je uputstvo, ali sad treba sve zaposleno u ministarstvu upoznati sa njim, upoznati sa indikatorima, obezbediti da svi uručuju te informacije. Čarobni štapić u ruku i šta se dešava? Obezbediti sredstva za sprovođenje obuke za sve zaposleno u ministarstvu, da se upoznaju, nije dovoljno samo da pročitaju, sa suštinom, sa pravima žrtava. Sad, da li je to dovoljno ili treba sad još da... Ok, jedna stvar, staćemo tu. Sanja? Koje je teško pitanje. Jedan zamah i jedan štapić, ne znam da li bi mogli da reše situaciju. Ali opet nekako najšire što može, to je da čarobni štapić može da utiče na opšte društvenu klimu i to je da vrati onu volju i energiju da nešto promenimo koja je bila 2001. godine. Čini mi se da te energije nema, jer ja ću se opet vratiti na to rešenje ministra kojim sam ja upućena da se bavim trgovinom ljudima. Imala sam potpuno odrešene ruke da sistem socijalne zaštite stavim u funkciju borbe protiv trgovine ljudima. Danas, ovde se osjećam kao u svojoj porodici, ja moram da tražim saglasnost da negde javno govorim. Dakle, o nekoj odluci da mogu da kreiram nešto, nema ni govora. Tako da ne znam tačno kako bih odgovorila taj čarobni štapić šta bi trebalo da uradi, ali otprilike tu neku mogućnost ljudima da daju, da kreiraju u domenu svojih znanja i sistema šta je ono što može da se uradi, a da bude u pravcu dobrobiti žrtava. Hvala. Pa sad ja imam slobodu kao nastavnika, kao neko ko je deo otprilike obuke, odnosno policijskog obrazovanja, možda sam i ja stvarno trebao da tražim saglasnost, ali sad i nisam. Držat ću se onih tema o kojima je Tijana govorila, a stvarno su to dve značajne teme. Negde 2011. odnosno kada je rađen ZKP novi, koleginica Tanja Kesić i ja smo dali jedno 40 amandmana na ZKP, 20 je prošlo. Mislim, ponosni smo na tu priču. Nije prošao jedan od ključnih, a to je pitanje odluka o imovinsko-pravnom zahtevu u krivičnom postupku za žrtve krivičnih dela sa elementima nasilja. I mi smo to stiskali. Malo su promenili zakon, pa su sud može, pa da odluči, pa su prebacili na sud će, ali su ostavili osim ako. To osim ako je ono što je problem. I tu bi otprilike volio da dođemo do te norme da će sud u krivičnom postupku odlučivati po imovinsko-pravnom zahtevu žrtava krivičnih dela, pre svega sa elementima nasilja. I ide ona druga priča, ovo pitanje prekvalifikacije. Ako je nešto krenulo kao trgovina ljudima, krenulo je zbog toga što su za to postavili dokazi i to je odlučeno, otprilike na nekom nivou procene, a imali smo i predmet kome je Tijana zastupala žrtvu, gde je promena pravne kvalifikacije izvršena na glavnom pretresu i da za to pitanje, kasnije sklapanje sporazuma, za ovo krivično delo trgovine, za posredovanje vršne prostitucije, da se to posebno preispituje, da vidimo ne možete tek tako da promenite pravnu kvalifikaciju za ovo krivično delo koje ste počeli da gonite kao krivično delo trgovine ljudima. Šta se to značajno promenilo? Verujte mi, u ovom predmetu koji ispitao sam ga detaljno, ništa se u činjeničnom opisu nije promenilo. I dalje je ostajalo da su oni nju natrali pretnjama, ucenama i onda promena pravne kvalifikacije. Kao da je to bila njena želja, samo da nije znala kako će, da nije mogla da se organizuje i tako dalje. Eto, u tom segmentu, vezano za promenu pravne kvalifikacije, ako ništa drugo, bar da nam objasne šta je to novo. Hvala. Tamara? Gde je Jasmina? Imam puno godina i malo sam i cinična za taj čarobni štapić. Sad mi je baš onako teško. Ali ajde, ako od nekih manjih stvari bi, na primer, da se ojačaju sindikati, da mogu radnici i radnice u privatnim firmama da se
sindikalno udružuju, na primjer, da se ojačaju Mala neke stvar. politike vezane za ravnopravnost žena u Srbiji. Treća stvar, da se nekako poništi da je ikada bila ideja vezana za ovaj kolokvino rečeno zakon o sezonskim radnicima i tako dalje i tako. Sad bi ja to mogla da listam do sutra. A neka onako, kao sad, kao baš želja, pošto je čarobni štapić, pa kao volela bi za 21. rođendan da ga proslavimo barem u nekoj klimi koju smo imali 2001. U društvenoj klimi 2001. s novom nekom nadom i nadam se da tu slobodu ne donosi Rio Tinto kad već pominjem ITER rudaranje. Tako, eto, od mene. Hvala. Spontani aplauz. Poslednje glasanje za večeras, posle svega što ste čuli i posle onoga što znate o drugaricama iz Astre, da li imate ipak nade da ćemo se okupiti ovde i za 20 godina? Silvija, nastavljamo. Hvala mnogo što ste s nama skoro 2 sata. Nadam se ćete ostati barem još pola sata da sada neformalno proslavimo 20. rođendan Astre. Čestitam još jednom.